ću da vam pokažem kako se tako. Idemo. Vidite, ako tapkate ovako, mislim normalno se to da vam pokažem, ako tapkate ovako, ništa neće to dobiti. Ali ako tapkate svučkom, nešto će to dobiti, vidite kako skaka. Vidite, mislim to da. A ne pod. Da, zaboravim se da kažem. Pokazujemo samo ovako, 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 ovako. Tu u onom prošlom klipu kad sam snimao sa stanom nisam uradio, ali sad ću ovo. I idemo. Pogledaj. Prvo idemo na vučke. Eto. To ovako namestite ruke, ovako. I na vučke. Drugo. To je stranka desna. Ovako. Ne veze. Sad leva. I ovako. Ništa ljudi, ja mislim da je to bilo to, ali još nešto da pogledam. Nemam nije samo ove sličice. Imam i ove. Pa ćete da vidite. Evo, ovako. Ako se vidi se. I ovako. Namestimo lijepo, lijepo. I evo vam. Sad ću pokažem s jednom rukom kako možete da tapkate ovoliko. Pogledajte vi koliko sam ja otapkao. Tu. Idemo ponovno. Dok ne otapkamo sve. Nisam dobro. Jebote život. Kako lako. Vidite. Ne veze. Tako znači. Tako možete da otapkate kad se tapkate od 50 do 50. I eto. Sad nisam bilo. To bi bilo to. Tiče ove epizode, hvala što ste gledali. Vidimo se vrlo uskoro. Pause.